ovakve kamere, ovakve kamere, malo osmeh. Hvala najlepše. Sačekat ćemo kolege, kolege. Morate posle da vas malo pomerim iz šetanja. Dobar dan svima. Dobar dan. Izvolite. Ajde, hoćemo, ko hoće da drži ovaj centralni deo? Hoćemo tako. Ajde. Ovo znači da ćete dobro da radite, da ćete da ostaje drugo da ćete posebno što zbog kontakta, što zbog toga što se pozivio. Da, da. Ali sedmoro, osmoro na nivou celog organa uprave nije mnogo. Da, nije strašno, ali strašno je jedan čovjek koji baš nikad ne znam kako će da se završi ishod bolesti, ali je... Evo, dragi kolege, ovaj deo su ovaj matičari, predstavnici matične službe. Ja sam vas već informisala, ovde su ovaj ofisi u istom nivou. Birački spisak smo spustili dole, da bi to bilo bolje. Protokol je tamo i ovde je služba za mesne zajednice. I ovde je građevinarstvo i urbanizam. Dobro, recite mi, ovo je za prijavljivanje? Da, ovo je za prijavljivanje. Za izbor, kako to funkcioniše? Znači, koji god od šaltera da radi, on se loguje. Recimo, hoću vam za dečiji dodatak da se prijavim, šta radim? Je li logova neka od vas, Marija? Novčane naknade, ja izvinite, ne vidim bez novčane sada. Recimo, naknade, dodaci i novčane pomoći, ako želim dečiji dodatak. I onda je tu lista, dečiji dodatak, roditeljski, sve po redu. Koji je i dobijete broj. Odlično. I onda je broj 36 zapravo na nekom od ovih šaltera. Tako je, 17, 36 po redu. Ali u svakom slučaju ono što je ovde napravljeno, što je usluga za građane, zaista jeste nešto što je vrlo važno. I sad kažem, najteži deo posla, da građanima objasnite koliko je dobro. Šta ste vi uradili u umrežavanju vaših službi. I jako je dobro da drugim gradovima i opštinama ovde u okruženju, a evo mi smo popodne i u Kuršumli, da promovišete ovaj dobar model i da im objašnjavate koje su prednosti da bi ljudi sledili vaš primer. I pričat ću i kasnije o tome kad imamo izjavu za medije koliko je važno da ljudi shvate koliko je bilo napora da vi ovo realizujete i da osim toga što mi damo tehničku podršku i finansijsku i predlog projekta, vi ste ti koji prilagođavate na terenu svakoj, jer se razlikuje, recimo kod vas je 19 šaltera, kod Žumi je 13, nisu potpuno iste vrste usluga, ali se trudimo da to, jer nije svaka lokalna samouprava sposobna da pruži sve vrste usluge na tom nivou da budu umrežene i da to može se.